evo nas opet. Znam da dugo nisam snimala, ali morate da razumete da nisam ni mogla, obzirom da sam imala pregrš stvari koje trebam da uradim, iako kupovine za bebu i svega ostalog, o čemu ćemo nakon pričati. Danas sam htjela da snimim video sa mojim malim sinom Viktorom, kako nama prolaze ovi dani u karantinu. Već je prošlo, ne znam nekoliko, možda od kada je virus, da kažem, na snazi. Prošlo možda jedno, znači ja sećam da je bilo priča do 20. januara, tako da čuvamo, pazimo se, idemo sada kod, do sada nigdje nismo išli, ali danas idemo kod prijatelja, odnosno oni su isto mama i tata jednog malog dečaka, tako da se oni i tekako pazi, oni su u izolaciji. Eto, ićemo posle, ne znam ja koliko, kod njih na roštilj. Malo ćemo se družiti sa njima, a ja ću vam u videu pokazati kako toliko izgleda naš, eto, dan. Ovo je mali Viktor. Ćao! Say hello! Eto, tako da pratite i uživajte, ljubim vas! Inače, tata je u prodavnici, zato sam ga uzela jer je skroz nemiran. Inače je u car situ koju sam vam pokazala na nekim slikama. I eto, to je to. Evo da se razumijem statu. Dakle, ja nisam radila nokte dok sam bila u karantinu, tako da ne zamerite na ovom YouTube koje vidite na meni. Druga stvar, sada pijem svoju kafu, Omega Kursku, koju pijem već godinama, to moram da vam kažem. Koja je dobra stvar u BMW-u jeste da ima dobijete ovu čašu, šolju, što je već, što god, i ovdje možete da ohladite vrelu kafu, što god da hladite sa piće, whatever. Tako da ja sam oduševljena, uvijek tu hladim svoju kafu. I po meni je to najbolji automobil, što se mogu s njim tiče, smo mi dosta automobile promenili, ali ovaj mi je najbolji. Ljubavi. Šta? Šta? Što se tiče snimanja ovih videa, vi ćete mi naravno pisati o čemu hoćete u stvari ja da pričam, da li hoćete make-up tutorial, šta god. Inače sam završila Tekoći University ovde, to je škola za estetiku. Također smo radili dosta make-upa i dosta tih stvari, mada ja nešto nisam zainteresana da se time bavim, ali nikad se ne zna. Tako da ako želite o tom ili neke tutorije da uradimo, nikakav problem nije. Šta još? Da. Evo, što se tiče zaštite, stalno gdje god da izađemo, stavljamo naravno rukavice, ali meni su ove maske, naručili smo ih preko... Ne, nismo ih preko Amazona naručili. Mi smo njih naručili, u stvari Bojan je to uzeo negde, inače bi dečko, evo ovako. Ali tako ih gledaju. I nezgodno naravno nosi masku, ali što se mora nije teško, tako da Bojan je sada stavio masku dok je u prodavnici, a i naravno stavio rukavice na apsolutna zaštita. Tako da, eto, stigao je Boki. I evo kako je to otprilike sve izgledalo.
priča. Ja vas Svaki dan po 200 dolara, a plus to nam je društvo, kad popiješ malo više, kad znaš. A da mi tamo je pijem, to ti je naša, rant, mi je vaša, rantić, i mi bolja, Julijan. Ne slušaj, ona obuče njenu kanjeru na večer. I to je to, završavamo za danas. Spremili smo se za spavanje i idemo da spavamo, iako je još 9 sati, mi se polako spremamo i idemo na spavanje. Laku noć i vidimo se uskoro.